Programe i mere koje ćemo sprovoditi tokom 2018. godine i koje će nam detaljno obrazložiti koleginice, načelnice, tu pre svega mislimo na finansijske mere podsticanja zapošljavanja, otprilike su ostala na istom ili su nešto malo više uvećane u odnosu na prošlu godinu. Mi još uvek nismo dobili precizne kvote iz direkcije, s obzirom da se očekuje potpisivanje sporazuma o učinku sa generalnim direktorom, ali već sada možemo da kažemo da će taj finansijski aspekt biti negde iznad 30 miliona dinara, znači samo za filijalu Pirot. To su sredstva namenjena za različite programe, počev od, da kažem, stručne prakse pa do direktnog zapošljavanja. Efekte koje očekujemo od ovih finansijskih mera je nešto oko 400 direktno angažovanih lica. Ciljne grupe prema kojima su uglavnom kreirani ovi programi su u skladu sa nacionalnim akcionim planom zapošljavanja i odnose se pre svega na teže zapošljive kategorije lica. Tu spadaju mladi ispod 30 godina, koji su u dugoročnoj nezaposlenosti, stari od 50 godina, koji imaju status tehnoloških viškova, nisko kvalifikovana lica i lica bez kvalifikacija, Romi, žene itd. Istakao bih veliko zadovoljstvo što su sve lokalne samouprave na vreme kreirale svoje lokalne akcione planove za zapošljavanje, i što su opredelila mnogo veće sredstva u odnosu na prošlu godinu. Što se tiče Pirota, ukupno su opredelili 17 miliona dinara za razne programe, da ih sada ne pobrojavam. Prvi put posle dužeg vremena su se odlučili na sufinansiranje, čime su praktično uvećali celu ovu cifru za još 2,6 miliona dinara, tako da je to negde sada skoro 20 miliona dinara, 2,6 miliona dinara dolaze iz budžeta Republike Srbije. Što se tiče Dimitrovgrada, oni su opredelili kroz lokalni akcioni plan za zapošljavanje 5 miliona i 200 hiljada dinara, a kroz sufinansiranje, obzirom da idu sa tri programa, dobit će još oko 4 miliona dinara iz budžeta, što je negde oko 9 miliona i 200 hiljada. Bela Palanka je izdvojila 3 miliona dinara, idu kroz model sufinansiranja sa jednom merom i tu će da dobiju dodatnih 500.000, dakle 3,5 miliona dinara za Belu Palanku. I što se tiče Babušnice, oni prošle godine nisu ni imali lokalni akcioni plan za zapošljavanje. Sada, ove godine, su opredelili 2 miliona dinara. Kroz sufinansiranje će dobiti praktično još 1,5 miliona dinara, tako da će Bela Palanka imati, Babušnica, pardon, imati ukupno oko 3,5 miliona dinara, što je ukupno preko lokalnih akcionih planova za zapošljavanje svih lokalnih samouprava negde oko 36 miliona dinara. Što dodatno govori o tome da ćemo i kroz LAPS dodatno angažovati više od 400 lica po različitim osnovama, znači. Počeo od javnih radova, stručne prakse, obuke, prekvalifikacije za nisko kvalifikovane lice i tako dalje. Ovo sve što sam rekao, znači, to je negde skoro 70 miliona dinara ukupno opredeljeno za filijalu Pirot, što morate priznati da su jako velika sredstva. Tu ne računam IPA 2013. godine, koja će takođe da se sprovodi na području filijale i tu će se sprovoditi najverovatnije tri programa, takozvano novo zapošljavanje, samozapošljavanje i obuka na zahtjev poslodavaca. Tu još uvek ne znamo kolike će sredstva biti, ali računamo na nekoliko miliona najverovatnije. Pored ovih direktnih finansijskih mera, istakao bih pre svega veliko angažovanje svih lokalnih samouprava na kreiranju poslovnog ambijenta na području okruga i dovođenju stranih i domaćih investitora. Mogu da kažem da nas uskoro očekuje otvaranje Trend Texta,
u Beloj Palanci, koji će da zaposli oko 250 novih radnika. Emir Olio, koji je otkupio 1. maj, najavljuje da će do kraja godine da uposli više od 500 novih radnika tekstilne struke. Imaćemo uskoro otvaranje Lidla tokom godine, znači tu će verovatno biti još 50-ak novih radnih mesta. Nekoliko investitora iz Francuske, Holandije i Republike Bugarske su najavila ili su u fazi registracije. Takođe se radi o tekstilnoj industriji, oni će tražiti nekoliko stotina novih radnika. Postojeće firme Tigar Michelin, D Company, Tigar AD i tako dalje, sve to garantuje da ćemo mi tokom ove godine da imamo veliko zapošljenje i ja se nadam da ćemo doći do cifre ispod 10.000 nezaposlenih lica, što bi bio po meni istorijski rezultat i što bi u odnosu na broj stanovnika na području okruga, gde praktično bi došli na stopu nezaposlenosti nešto više od 10%, što je zaista sjajno. Eto, toliko od mene, kao nekakva najava i kao nekakva vizija naše filijale vezana za zapošljavanje.